razlog prikupljanja ovih otisaka jeste unapređenje našeg algoritma, ali i uvid u to kolika je prevalenca, odnosno broj dece koji ima ravna stopala. Nažalost, podaci i medicinske studije govore da je problem ravnog stopala u porastu, tako da je jako bitno da roditelji na vreme krenu sa rešavanjem ovog problema. Samim tim što problem ravnog stopala raste, mi imamo pokazatelj da je da nešto nije u redu i da moramo da se bavimo tim problemom, a nažalost problem je zanemaren iz razloga zato što su vežbe i lečenje ravnog stopala dugotrajni proces. Zato mi pravimo ovu aplikaciju koja olakšava, odnosno dovodi rešenje ravnih stopala u kućnim uslovima. Na način tako što će roditelj da skenira otisak, na osnovu postojećih medicinskih metoda vrši se izračunavanje deformiteta i na osnovu deformiteta daju se vežbe koje su propisane od strane lekara. Roditelj može da prati napredak i da vidi koliko je dete napredovalo kroz vreme. Ako u nekoj situaciji napredak izostaje, mi aplikacija šalje opciju, odnosno podsjetnik, da roditelj treba da poseti lekara i da vidi šta nije u redu. Nama je jako bitna saradnja sa roditeljima kako bi shvatili da ovaj problem nije za zanemarivanje. Bitno je da shvate da rešavanje ovog problema nije brz proces. Znači, potrebno je minimum godinu i nešto dana da se ovaj problem reši, aktivnog vežbanja. Zato je naš cilj da napravimo vežbe i da kasnije ova aplikacija radi na gamifikaciji kako bi deci bilo zabavnije, kako bi njih animirali i podstakli da ovo vežbamo. Mi želimo da napravimo saradnju sa lekarima, da pomognemo deci da oni intenzivnije vežbaju i da ovaj problem rešimo na što jednostavniji način.